Najmanji procenat naplate struje i najveće gubitke jugoistok Niš ima u Vranju, kaže direktor Darko Bulatović. Neću dozvoliti da se neplaćanje povezuje sa nacionalnošću, dodaje Bulatović. I ističe da je posle Vranja na listi neplaćanja prvi Niš. Trebaju da znaju naši sugrađani u Nišu da smo mi odmah iza njih. Tako da vrlo često sam znao da čujem kada se direktori pravdaju iz Vranja, da kažu to je zato što tamo imaju opštine u kojima žive Albanci, oni ne plaćaju struje. Ja pitam ovog direktora iz Niša, je li vi imate Albance ovde pošto ste odmah iza njih? Tako da nikada niti sam dozvolio, niti ću dozvoliti da se plaćanje struje veže za bilo šta osim za jednak status svakog kupca, bez razlike svakog građanina, jer svi su u istom statusu. I svi ne plaćaju, i svi duguju, i svi jednako, da kažem, kradu kad govori se o tome da li su Albanci ili Srbi. Svi moraju da plaćaju struju bez obzira na nacionalnost, a ukoliko domaćinstvo nema prihoda, struja mora racionalnije da se troši, dodaje Bulatović. Koliko potroše, toliko imaju da izmire, a ako nema toliko sredstava i porodica ne poseduje toliko sredstava, onda mora da se vodi računa, onda da se ne troši toliko koliko ne možete da platite, nego da se vidi da se potroši onoliko koliko može da se plati. Pa kad se i to iscrpi, onda možemo da pričamo i o onoj socijalnoj kategoriji i onome što zakon predviđa za socijalno ugrožene slučaje. Naplata u jugoistoku u julu je iznosila 118%, a kumulativna naplata od januara iznosi 99%.